Druže, kakav je ovo sound, šta je ovo? Ma Mak je kupio si. Evo samo da završim. Jer nije izbačio na igrom. Mak je kupio ja. Neki Grom, Rolex. Sad puče, druže. Ali nije skup, ljudi. Nije skup. Prvo, kakva je ovo kutija od Rolija? Imaćete linka, brate moj, od ovaj... Nije skup, 18.000 dolara. Skup. I familija, jedan boxing. Druže, ovo sa Alibabi je Rolex. Moj. Iskreno, otvorio sam ga, ljudi. A nije. Znači, ali... Htio sam i vama da vi pokažem. I da vi otvorim na klipu šta sam kupio i kako. Da me ne pitate poslije po 1000 puta. Zašto nisi pokazao, zašto ovo, zašto ovo, zašto ono, razumete? Fake, jel on rekao da je fake? I... Mnogo sam se zaljubio, boga mi ljudi. Idemo da otvorimo. Oh! Teška kutija, ljudi. To je Maki se ubio za klipova i svega. Vidite ovo, familica moja. Opa! Znači imamo... Ovo G-Shock, šta je ovo? Ovo. Malo smo se ispotili da obrišemo, brat. Znaš. Sa roli, brate moj. Znači, ljudi, familica moja. Evo, Gin je stavio njegovu sliku, ljudi. Familio! Znači, familio! Znači, šta se nalazi tu? Rolex. Black, full black. Roli full black. Rolex full black! Čekaj ovo malo, vidimo. Čekajte ljudi, ali ima Rolex full black. Znači, full black roli, familica moja. Znači, baš je lep. I jedva sam čekao da ga kupim, iskreno. Familio. Znači, roli je full black i baš ono... Ajde! Što neću razumjeti? Op. Ma ne valja kamera. Malo. Ne valja kamenja malo. A brat, ovo je nešto, ljudi, familio, nešto najljepše. Boga mi. Eto, jedan Gov 7. Znači, vidi kako mi stoji. Znači, kako mu stoji na Maki roli. Pop. Evo, vratno, da provjerava koliko je sati uzao na trvu. Vidi ovo. Ma java. Halo? Halo? Ko je jedi? Sviče sa Rolex, ljudi. Pa ne može, naravno. Daj ovo! Ljudi, znači, boga mi, jel znate koliko sam srećan? Baš puno sam srećan. On ko da streama? Dobili smo nešto i ovdje, vidi šta se, šta mislite, šta se krije za ovo, ljudi? Gledajte sad. Opa! Što ima ovdje, ljudi? What the fuck? What the fuck? Ne. Seri? What the fuck? Serial number? Wow. Ovo je ljudi iskreno za one dušmane, ljubomorne ljudi. I za one hejtere što me ne podržavaju i što me hejta i ovo ono. Znači, familije ovdje imamo. Iskreno. Ovo je Jura. Rolex on steel, nemam pojma šta je. Znači imamo ovdje jedno ovo. Vidite, koža. I imamo neku upasvo full and year. Ne znam šta je ovo. Evo pozinca. Za vjenčanje. Imamo francuski, engleski, italijano, portugal. Nešto ovdje. I naravno. Al... Evo. Kartica, ljudi. Plastična, nemoj da mislite da je neki fake. Znaš da Maki oni... Op! Izgasila se mikrofon. Ljudi. Mislim da je to je bilo za ovaj klip. Htio sam malo... Pa što nam nije rekao koliko košta? Realno. Al, vidjet ćete cijena, brate, u klipu, koliko košti, šta košti, imat ćete link. Hvala vam, familija, od srca. Link od Rolexa. Realno, ljudi, da pričamo, znači, da nisam imao volju, brate, od vas, nešto, onaj, neki hype, ne bi kupio ovo iskreno, ljudi. A realno, pola ste ga isplatili, bez da se lažemo. Hvala vam srca i hvala do neba na veliku podršku što mi pružite.
Zaboravio sam... Daj G1. Daj G1. Mogao sam iskreno još jedan, a? Neću sad u streamu da onaj, da ja sad kucam ove podatke pa da vi meni skidate poslije pare s kartice, to ću ja poslije streama dovršit, nek ostane ovo otvoreno. Čestitke Maki, Maki, zaslužio si, ako je ko zaslužio, ti si zaslužio. Da, zaslužuje Makedonas ljudi. Respekt. Neko je poslao, kupujem, prodajem. Mi ćemo se i registrovati, ali evo. Kupujem, prodajem. Jel ovo replika? 200 eura replika, ljudi. I sve dođe isto kumak, je moguće? A viš, ovdje je ruzo malo. Ne mislite da uzmem ovo pa da kao... Da snimim kao klip. Dobra fora svega mi, Maki, svaka čast, brate.